je tepih postao mala planina, niz koju se spuštam na suvo. Bez zastavice za slalom ne umem oble uglove da pravim. Strmoglavljujem se brzo, zatvorenih očiju i padam. Šta bih drugo? A onda nekoliko minuta u nesvesti. Osmeh bola mi oblikuje lice. Ne stoji mi lepo, ali je moćan. Naučila sam dobro kako da se na isti vrh penjem iznova i iznova. Stisnem oči, ne čujem ništa. Nakrivim telo, nosem zemlju grebem. Često idem na četiri noge. Zašto da krijem životinsko poreklo? Umem i da puzim veoma vešto. Koža se obnavlja, zašto bih je štedela? Tarem je, derem, gulim, al puzim. Posle pada, šta bih drugo? Na vrhu me čeka vidik, obrubljen zidovima, s prozorima spuštenih roleti. Sitni prorezi propuštaju svetlost, što mi igličasto ubada telo. Akupunktura, sve leči, svi svud oglašavaju, nemam ja tu ništa da protivrečim. Glavom sam probila plafon, granica mi je nebo. Moj tepih ume da diše i onda mi izbije tačku ravnoteže. Od svih sportova volim surfovanje. Moj je tepih more po kojem se ne kreće. On samo raste u visinu, hranjen svime što pod njega bacim. Oštri strminu, niz koju ću zatim stisnuti očiju da se sunovratim. Moj je tepih, planina koja raste. Moje parče skrivene oaze. Moja priroda, moj sport i razonoda. Moj ponos, moja stvar. Moja sloboda. Al, dosta o njemu. I dosta o meni. Vi? Kako ste? Jeste li nahranjeni?